Evo koliko kasnije. Pet sekundi kasnije. Bolji je Boban 5 sekundi. Bolji 6 sekundi Boban. Neki dečko drugu trku tek. Bolje je Boban. Ako drugi kasni, kako ćeš ovo? Evo ti. Sekund bolje od Boba. Može da se, mogu da se još malo ubrzaju sve. Sekunde sporio. 45 godina batali trke. A ej, vas. Ne meni da jebeš posle 45. Ne treba ništa. A da ovo je što Vidio ovo gladu na motavanje. je vidio šestica koji je isključio protizavanje. Hvataš trudno do jaja. Mitrović je u nulu sa Kondom. Možda čak i za... Sad nije valjao menjaš, sad ne valja motor u pičku. Ako hoćeš. Ti volim celu noć. Šta? Jednog javlja svojim. Još je odatle ne iće budala. To samo on može da stane tu, brate, niko drugi. Još priča s onim, recimo se skloni. Sam kad ga Gagi stigne u dupe, kad uđe. Ej! Ovo! Ej! Ovo! Jesi! Sreće pa stoji. Jedaš budalu. Jedaš budalu. Ljudi plaču. Pored puta. Znači, vozi kao budala. Nije loš, on ti u vreme kao sam još da je postavili dole, smo i krenuli sa rakijom i sa nekom kavurmom i nešto. Ovaj čovjek. Sve iznutra spod. Radio motor, sve.
više od pola sata sigurno. Ovo je moglo biti, uspio da ga spojim. Dizna. A niti se otvorila dizna. Propno borba za život, Kočenja,